Za koga je to, Bruno, za? Tela ili za ruke? Ajde, uzmi još jednu. Za koga ćeš sad jednu upaliti? Za? Za dedu. Za dedu može, ajde. Tako da nam deda bude zdravi, jel tako? To je gore vidjeti. Bravo. I još jednom sa srećom. Za srećka može. I tako dalje, i tako